kamerom za vas i vaš plezijer. Jel ovo može da se kaže da je gotovo? Da. E, jel možemo, Darijane, da zoomiramo da ovo nekako postane dominantno u kadru? Nagne se kamera i malo zoomiramo još i to je to. Malo, e, tako. Dobro je. Dobro. Evo recimo da počnemo naše sadašnje druženje upravo sa primjerom ove naslovne strane koja treba da bude moja junakinja koja se zove Pisi Pusi. Nisam je ja tako nazvao. Pis Macana, međutim ko kreirao sam je sa izdavačem, vlasnikom i glavnim urednikom kompanije Dark Brain Comics koja radi bez papirne stripove. Znači ovi stripovi koje ja radim mogu da se potpuno besplatno vide na internetu. I ovo je otprilike, pa malo je sad preterano dreč. Ne, okej, okay, okej. Okay. Aha. Sređi samo kamera. A sa kamera se sama ovaj dotera. Da. Dobro. Znači, ovo je otprilike primer kako izgleda naslovna strana koju ja ovaj radim i to je primer grube olovke, skoro na tragu onoga kako radi Darijan, s tim što sam ja, recimo, da bi napravio koliko toliko distinkciju za sebe, pošto je ovo tuširano digitalno, znači na tabletu, u kompjuteru, a ne konkretno, ova gruba postavka u dve boje, sa plavom i sa crvenom, služi da meni otprilike razjasni kako nešto treba da izgleda, da bi bilo što jasnije. Ovo ovde, pa sad baš nije primereno za ovo što se zove crtanje olovkom, ali je primer kako sam razrešio jednu skoro apstraktnu, naučno-fantastičnu postavku za dekor jednog grada vanzemaljskog u kome se događa jedna epizoda sa glavnom junakinjom koja izgleda ovako. Primetit ćete da recimo jako puno volim da koristim plavu olovku. Ja sam to prvi put video kada je Zdravko Zupan 70. godina radio neke stripove i toliko su mi se svideli njegovi radovi pre tuša u plavoj olovci da od tada eto i ja moram da radim plavom olovkom. Da li crtam samo plavom olovkom? Ne, crtam i crvenom. Ovde recimo primer junakinje koja zauzima jednu baš mačiju pozu i kao što vidite sve na njoj strašno dinamično od njenog osmeha do poze, do repića i ostalog. A ovo ovde što se vidi u tušu, to je jedan umetak koji je trebao digitalno da bude ubačen u jedan kadar u stripu. Ja sam ga ovako nacrtao, skenirao i posle sam ga digitalno opsekao i umontirao u taj kadar. Evo vam primjera ovo što sam malo prepomenuo, kako izgleda moje žvrljanje kada, ups, sedim na telefonu. Jako puno. I to otprilike izgleda ovako. Obično se tu igram sa nekim muškim, nekim ženskim facama, malo crtam. Vidite kako izgleda karlica, volim da strašno postavljam to kao kupaće gaćice. Znači, za razliku od crtača koji su pred vama crtali na ovim velikim panoima, ja jako volim da to geometrizujem i definišem na ovaj način. Evo vam još primjera kako u crvenoj olovci izgleda moje razmišljanje o mojoj junakinji, koju volim da stvarno crtam da bude jako erotična, ali čak i u tim nekim mirnim pozama da bude što više dinamična. Znači, recimo, ako su joj grudi okrenute na levu stranu, donji deo karlica će biti okrenut prema nama i tako dalje. Jedna od najboljih kritika koju sam dobio skoro dao mi je čuveni bugarski crtač, za koga ste možda čuli, Viktor Kalvačev, koji živi inače u Americi, strašno je dobar crtač. I rekao mi je stvarno jednu stvar, kaže: ne izgleda ti ono loše, ali tvoji likovi nemaju težinu. Moraš da nešto uradiš da tvoji likovi dobiju težinu. I pošto ja nisam to baš najbolje shvatio, kao Čikalalu koji dođe i kucne vam crtež, ćupa i kaže: ne zvoni, nije mi dovoljno šupalj. Ja još uvijek nisam shvatio kako recimo da moji karakteri izgledaju, da stvarno pritiskaju tu zemlju koju hodaju, a ne da budu lebdeći. Šta imamo ovde još? Evo vam u plavoj olovci, moj pokušaj. Nisam znao kako da rešim ovo mačije lice i kada sam sa mojim urednikom imao dugačke razgovore kako da izgleda naša junakinja, on mi je nešto govorio da izgleda ljudski, ali da ima mačiji izgled. I ja sam tada napravio grešku svog života. Ja sam mu rekao: pa što ne kažeš da crtam bre onu iz Avatara? I on rekao: to, bravo, to. Jao. I sada sam lepo vezan sa time da crtam sa ovim širokim korenom nosa. Ako primetite, recimo, ovo je baš kao junakinja iz Avatara sa tim širim nosićem. Ali trudim se
kako je ona stvarno ružno i konjasto izgledala u početku, ja se, eto, baš trudim da ona izgleda sada lepo i seksi. Šta imamo ovde? Ovde imamo jedan vrlo interesantan primer mog precrtavanja Franka Frazete. Dobro. Ovo nije Frank Frazeta. Ovo je onaj brazilski crtač, Boro, pomozi mi, kako se zove onaj, Deodato. A ovo ovde je, čini mi se, nisam siguran, fotografija jedne ovaj porno zvezde, a sve ove ostale poze, i ova muška i ove ženske poze, su od Franka Frazete. Stvarno, bio sam na telefonu, a na ekranu mi je bila neka web strana sa crtežima Franka Frazete, ja sam ovaj bio na telefonu i skinuo sam. Zašto? Jednostavno, svidjele su mi se te poze i mislio sam ne da kradem te poze da bi ih primenio u stripu, već čisto da mi pomognu da bi ja bolje crtao. Kako ja recimo crtam? Evo da vam dam sada primer kako je nastala jedna naslovna strana. Meni je rekao moj urednik da traži za naslovnu stranu da se junakinja suočava sa džinovskim paukom. I naravno, dok smo pričali na telefonu, ja sam ovaj uzeo moju vernu plavu olovku i otprilike ovako je izgledao taj paukoliki junak na kome je, da prostite, morala da bude vidljiva ona muška stvar. I kao što vidite, ja sam ovaj pauka definisao tako što mu se na njuški to nalazi, međutim urednik ne bi bio urednik kada ovaj ne bi kazao pa sve to lepo, samo što ne valja. I onda smo morali da nađemo drugačiju formu. A ta drugačija forma je otprilike počela da se nalazi ovde. Ovo je crtež preko jako grube Darijan Jurinčićevske, vrlo brze postavke, plavom, četkicom, i to jako suvom četkicom je izveden ovaj pauk, koji, kao što vidite, izgleda kao ovaj marsovac iz romana sa John Carterom, s tim što ima četiri noge i, da prostite, ima dve one stvari. I ima još škorpin rep. Malo dalje, doterivanje tog junaka je došlo do definisanja njegove glave, koje imaju nekoliko pari očiju, i otprilike na ovoj skici, koja nije izvedena četkicom, nego ovaj tankim flomasterom, može otprilike da se vidi kako funkcioniše par kođaka i njegovih rođaka, jel? A naslovna strana koju sam uradio digitalno izgleda ovako. Ovo je ovaj postavka u olovci, gde možemo da vidimo našu junakinju u strahu pred ovom zveri koja se baca na nju. I sad nisam poneo ovaj, da vam pokažem kako izgleda to u finalnoj digitalnoj verziji, ali otprilike tako izgleda moja olovka. A ove glave što se pojavljuju ovde i ova figura u trku uopšte nemaju veze sa tom ilustracijom, one su onako nacrtane bez veze. A ova figura ovde, ovog čovekolikog guštera, ona u stvari vuče jedan lanac koji se nalazi vezan za vrat ovog čudovišta koje samo što ne rastrgne našu junakinju. I ovo vam je studija tog gušterolikog čoveka koji izgleda u stripu ovako. Znači, kao što vidite, ja ne idem baš onako animatorski da pravim sada iz svakog ugla da mora karakter koga ću da crtam bude i sa leđa i sa strane, pa profil, pa odozgo. Ako osetim potrebu da to bude onako malo više ugnjavljeno, ja to uradim. Inače, evo, recimo, ovo je stvarno cela studija i to je to stvorenje koje će se pojaviti. Moram da se pohvalim, crtao sam na pamet, nisam ni od koga ukrao, tako da, bravo za mene. A ovo vam je jedan primer skičice kako će izgledati nova naslovna strana epizode koju tek sada crtam, i tu treba da se u ovom providnom jajolikom objektu nalazi naša junakinja koja spava i plovi prema gradu Čikagu. Ta ilustracija je urađena, rečeno mi je da ne smijem da je pokazujem, ali eto, vama ću da pokažem kako izgleda prva skica. I naravna stvar, kada je ovo odobreno, ja sam uradio potpuno odvojeno ovaj jajoliki objekat u kome naša junakinja. Ovo nije nikakva junakinja, ali evo, za one koje zanima, kojima sam malo pre pričao kako crtam isključivo tvrdim 3H minama, evo, ovo je recimo portret jedne jako zlobne dame za koju nemam pojma da li će i gde će da se pojave, ali pala mi je na pamet opet tokom jednog telefonskog razgovora.
Hvala lepo, ja sam baš mislio da će da mi neko kaže kako izgleda u ovoj svojoj zloči seksi, ali ako je muškobanjasta, pa šta da radimo. E, mogla bi da bude u stvari neki bata seks. I, naravno, ovde imamo primer kako izgleda scenario. Ovo nije moj scenario, ovo je moje čitanje scenarija. Znači, pošto meni pišu dve dame čija je osnovna vrlina i kvalitet, što nikad u životu nisu čitale stripove, niti uopšte znaju išta o tome, ali, Bože moj, moj urednik je smatrao da će to doneti svežu perspektivu. I sada te dame, da prostite, pišu neke mnogo logoreične gluposti, onda ja taj scenario uzmem i pošto znam kako će izgledati tabla, ja ovako, vidite, slobodoručno to podelim na broj kadrova koji će se pojaviti i onda samo u par reči ono što one potroše pola strane da napišu, ja napišem close up of Donna smirking, što će reći krupni plan Done, to je jedna junakinja koja se mršti. I to je to. I sa tim nekim kratkim uputstvima koje ja sebi dam, meni je to sasvim dosta da ja onda krenem u crtanje stripa i taj strip otprilike crtan je, pa eto, na ovaj način. Opet vam ponavljam, ovo je sve rađeno jako tvrdim olovkama i to se koriste isključivo tvrde mine 3H, a najmekša s kojom crtam je H. Da li ko od vas zna ko je Shane Glines? Shane Glines je jedan jako dobar crtač koji me povremeno užasno puno inspiriše i ja onda za vežbu kradem. Ponavljam, za vežbu, a ne da bi to ubacivao u stripove. Jako mi se dopadaju njegove užasno iskrivljene, tako je, vrlo liči na Bruce Timma, s tim što on to ipak radi na jedan svoj specijalan način i on mene toliko inspiriše da ja za vežbu, evo vidite, vama pokazujem kako ja kradem Shane Glinesa. A ovo ovde sa strane su, naravno, moji crteži bez krađenja Shane Glinesa, moje junakinje. A ovo je moj pokušaj da crtam kao Shane Glines, potpuno neuspelo, ali Bože moj. I ovde sada imate primer onoga što sam vam pričao o mojoj geometrizaciji. Za razliku od mojih kolega, ja strašno volim da to geometrizujem na ovaj način. Da otprilike definišem ljudski nos, trup, zadnicu, ruku, sve živo hoću da svedem na meni razumljive oblike. Jer na ovaj način kada ja crtam, ja anatomiju razumem mnogo bolje i shvatam je upečatljivije nego kada bih studirao, znate, anatomski atlas koji koriste lekari. I sada, ja ne smem da kažem, znate, ovo sam ja izmislio. Ja sam izmislio rupu na saksiji i ovo. Nisam. Ali hoću da kažem, to je neka moja težnja kao toj pojednostavljenoj stilizaciji koja mi pomaže da ja bolje razumem ono što treba da crtam. I naravno, u svemu tome ima primene koja se svodi na ovo i na ovo. Pokušavam da recimo dam uvek mojoj junakinji interesantan rad sa očima, sa obrvama, jer sam shvatio da nije sve samo u crtanju figure koja je sa seksi anatomijom. Upravo nešto mora da se događa i u očima. I mislim da upravo to postižem kako pozicijom njenih obrva, tako isto i sa tom dinamikom kose. Iako je teško sa ovim velikim razmakom koji se nalazi u korenu nosa. Vi znate da je koren nosa uži, pa se onda nos širi, a ovde mora da ide obrnuto. I malo sam, eto, dozvolit ću sebi da se hvalim, ponosan kako sam uspeo da savladam to i da ipak napravim da izgleda i lepo, i seksi, i tako dalje. I sad, naravno, ovde imamo još nekih mojih žvrljotinica, koje izgledaju, kao što vidite, prilično neobavezno, međutim, ja se na ovaj način zagrevam pre crtanja. Ovde možete da primetite neke figure koje sam pokušavao da opet tako geometrizujem. Ovde čak i nije loša ova karikaturalna faca ovoga tipa, koji se neće pojaviti u stripu, ali je zanimljiv, kao što je zanimljiva i ova anatomska studija i ova simplifikacija ovde, ovoga skoro kosturnog postavljanja ove figure. I naravno ovde sam pokušao da bez olovke direktno markerom nacrtam jednu facu, ne baš preterano uspešno, ali Bože moj. A ovde sam, nažalost, nikad neću moći da crtam ovako moju pismacanu, ovde izgleda i suviše van karaktera, ali opet
ove studije izgledaju, pa može da se kaže skoro pa dobro. Ovde mislim da izgledaju jako dobro, ovde sam dobar skoro, pa kao Bora Grbić. Ne baš sasvim, ali skoro sam tu. A ovde sam dobar ko Dolly Parton. I naravna stvar, kako izgleda olovka za moju jednu tablu? Ovo je napuštena olovka, ali ovako izgleda gruba postavka. Kada plavom ovako nažvrljam figure u određenim položajima, ja onda uzimam grafitnu olovku da to izdetaljišem. Pa onda to ide na svetlići sto. I nikada nisam uspeo u stripu da postignem da mi figure imaju ovakvu spontanost, usudio bih se da kažem čak i skoro pa dobar izgled, kao što imaju ovde na ovom papiru gde neobavezno skiciram. Ja sam inače doneo moje tri sačuvane sveske, moje skicen blokove. Ja imam jedno 15-ak skicen blokova koji su mi ukradeni. Najveći broj u Engleskoj. Jer bilo je dosta ljudi koji su mi, jao što ovo dobro radiš, ja mogu da uzem da gledam, i onda čovjek mi više to nikad ne vrati. Ja sam 15-ak ti skicen blokove izgubio i on samo sačuva na tri. Ja sam ih donao da im pokažem vama, ne sada pod kamerom, nego ako postoji neko ko je zainteresovan, može to da vidi. Evo, pre nego što sam se ono ohrabrio pa počeo da radim na malom formatu, evo vidite kako sam na velikom formatu prelamao scenario. Mislim da je jako važno, kada ste crtač, da čak i ako vam se budalaština napiše i to vam se da, da to treba ipak odgovorno pristupiti, ja tu vrlo ovako detaljno i čak ovde sam pisao na srpskom, a posle toga sam uzeo pišem na engleskom, eto čisto da ne zaboravim da pišem na tom jeziku, a i strip se pojavljuje na engleskom. A ovo ovde što vidite, to je moj pokušaj da crtam kao Shane Glines bez da kradem od njega i ustanovio sam da vrlo neslavno to radim loše i tako sam ustanovio da bi bilo jako ružno da sebe forsiram, da radim na način koji meni nije primeren. Ponavljam, ja to volim, meni se to sviđa, ja sam ono poželeo da čoveku rodim bebu koliko mi se sviđa ono što on crta, međutim, kada sam krenuo, ajde sada da ne gledam u njega, da probam da crtam kako bi ja, ne ide. I zato sam vrlo mudro zaključio, neću da gubim vreme i da se silujem crtajući na neprimeren način. A sad ću da vam pokažem jednu mnogo slatku skicu koja je deo naslovne strane koja je skroz urađena digitalno. Ali nisam radio digitalne skice, nego sam ih radio ručno. I ovde možete da vidite kako sam crvenom olovčicom, ovo vrlo izgleda grubo i jasno, u slici koju vidite pod kamerom, međutim sam original ako pogledate, potezi su jako blagi. Znači, da mi olovka skoro, evo ovako sam je držao, da mi skoro ne dodiruje papire, ovako sam blago postavljao i onda sam uzeo 3H olovčicu da doteram ovoga deda mraza koji je zaspao slučajno zaboravivši da zakopča šlic s oproštenjem i to je recimo jedan moj kreativni doprinos, jel da prostite, meni je moj urednik rekao da bi volao da je deda mraz zaspao, a nešto visi, pita visi. Ja sam onda rekao, slušaj, pošto mi radimo ovaj strip, čija epizoda treba da se pojavi za Božić, a Božić je, kao što znamo, rođendan Božijeg sina, da prostiš, nije u redu da karakteru koga mi zovemo deda mraz, a oni ga zovu Saint Nicholas, pa da visuljak visi. I onda smo našli lepo kompromis da ja nacrtam to ovako. A možete da primetite, to me iskvario Željko Pahek koji ovde nije, pošto je Željko Pahek nas sve, kad je došao da se druži sa nama pre mnogo godina, zarazio nas je sa perspektivom sa kojom ja nisam imao pojma. I onda sam sada poblesavao da čak i tamo gde perspektiva nije nužno potrebna, ja iscrtam ovu perspektivnu mrežu, čisto da bi znao kako će i na koji način ta stoličetina u kojoj sedi deda mraz da zauzima prostor. Zašto je ova stolica ovako nacrtana? Zbog toga što sam na internetu potražio kako izgledaju deda mrazovski prestoli. Znate ono kada u robnim kućama sedi deda mraz, pa donose decu da se slikaju, on to nuna na kolenu, dete vrišti, ono dobilo traumu od onog bradatog, a onda mu daju poklon i kao to je to. E, evo kako je izgledala prva skica, kako će naša pismacana da izgleda kao deda mrazova pomoćnica, ili što bi se reklo na srpskom Santa's Elf. I ona je u toj prvoj skici izgledala ovako, a ovde možete da vidite čak i kako sam tu bezobraznu epizodu prelomio. Ja sam sada prestao to da radim.
jesam toliko sada siguran u sebe da odmah idem direktno u crtanje definitivne table, a nekada sam morao da radim ove, vidite kako su grube te skice, ali meni dovoljno pomažu da shvatim šta se radi, o čemu se radi, čak gore na vrhu napišem onako u par reči rezime šta se događa na tabli i samo ovo nacrtam i gotovo. Nema potrebe, ako išta treba, ja uzmem i napravim onaj pravougaonik koji podelim na kadrovi i napišem rečima, ona se smeje, zdravo. I, naravno, evo vidim, rasteremo već publiku, dve devojke su otišle, ovde imamo finalnu verziju kako će pis Macana da izgleda u tom stripu i ona, kao što vidite, ima ovaj vrlo sladak bikini i izgleda jako dobro, a u njenoj ruci koja je ovako dignuta, tada, ona drži svoj logo, a njen logo izgleda, negde ga tu imam, nije bitno. Jel hoćete da vam pokažem još skica, jel vas zanima? Ili da se pozdravljamo i žljubimo, pa doviđenje. Dobro. Ajde da vam pokažem još nešto. Ovdje će biti interesantno i onda ću da vam crtam. Dakle, 3H olovka. Ovo vam je primer kako sam uradio za kolorisanje vrlo tvrdom olovkom jednu postavku za junakinju koja se zove Grace. To je ova desno koja je kao sva od špageta zmiolikih. I stvarno tako izgleda, a ovo ovde stvorenje je jedna vanzemaljka koja nju proganja i nisam siguran o čemu se radi u tom stripu, ali znam da je bilo jako zanimljivo crtati i ovo je bilo vrlo interesantno. Ja sam ovaj strip samo crtao ovako precizno u olovci, zacrnjivao ga u Photoshopu i to je išlo na kolorisanje. Izgledalo je mnogo dobro. Iz te faze dolazi i ovaj dinosaurus koji je urađen. Kao što vidite, ne znam da li se vidi plava boja, postavljeno je sa plavom, dovršeno sa grafitnom olovkom, a inače sebi vrlo često ovako napravim, vidite ovu strelicu ovde, ova strelica meni pokazuje odakle dolazi svetlo. I na taj način ja znam kako ću da senčim ovog dinosaurusa i da nikad ne pogrešim u tom rasporedu svetla, koje kao što vidite vrlo ambiciozno i vrlo detaljno odeljem u olovci. Inače, ovaj dinosaurus je iskorišćen, to moram da se pohvalim, za jednu dobrotvornu akciju za decu koja su bez roditelja. Pravili su majice i taj dinosaurus je otišao na neku majicu kao ovo što mi pravimo. I to je jedan moj doprinos, što bi rekao Denis Vrgolan, čika Wilsonu, kad ga onoj dotera do ludila, kao evo sad sam učinio dobro delo. I isto jedno dobro delo, nadam se da se ovde vidi, je Grace na jednom stolu za mučenje i zmijurine koje izviru iz nje. To je isto urađeno sa 3H olovkom i moram da kažem da ovo nisam crtao na pamet, ovo je ukradena jedna, da izvinete, porno fotografija jedne dame koja nije napravljena od špageta, nego je baš onako vrlo zgodna, međutim njenu pozu sam iskoristio da bi nacrtao Grace u ovoj pozi na stolu. I to je to. Hvala vam na pažnji, sada ću da uzmem i da vam nacrtam otprilike kako izgleda to moje pristupanje poslu. Znači, vrlo često, kada počnem da crtam, ja recimo, ajde da kažemo da je to u pitanju glava moje junaki. Taj jajasti oblik koji postavim, radim vrlo ovako slobodno, bez mnogo obraćanja pažnje na detalje i na ovaj način ja razrešim neke stvari u vezi nečeg osnovnog. Vidite sad šta uradim, kada je postavljena ova osnovna silueta, ja volim da uradim ovaj unutrašnji deo, ucrtam ovu kuglu, jer ustanovio sam kada sam radio u animaciji, naučili su me jednoj mudrosti do koje je došao čuveni Disneyjev animator Milt Kahl. On je rekao da se biološka mašina koja čini životinju i čoveka sastoji od konstantnih oblika i zona određenih promjena. Šta su konstantni oblici? Kranijum, lobanje. A šta je zona određene promjene? Pa vilica koja se izdužuje ili vraća. Konstantni oblik je znači ova kost, a zona određenih promjena, lakat, rame,
I rame je još jedan vrlo specijalan zglob. Vidite, ono može i da rotira, no nećemo sada o tome, nego ćemo da se vratimo kranijumu koji sam ovde ucrtao, jer ja znam odmah da će ovde sada da dođe na ovoj donjoj ivici nos. Znači, podelom simetrijskom ovog jajeta, ja otprilike znam da će ovde doći nos. Kada ovo podelim ovako po polovini, još dodam ovde, otprilike ispod ovaj dodatak, ja otprilike znam da sam na ovaj način rešio glavu moje junakinje. Šta je na glavi strašno karakteristično? Da to jaje glave nije glatko. Ono sad ima jedno arkadno udubljenje u koje treba smestiti oči. I takođe znamo da se ovde nalazi čeoni deo koji takođe definiše dokle će da raste njena kosa. Kada smo već kod ovoga, ja uzmem i definišem ovde ravan njenog lica. Evo vam zašto mi ono dete reklo, pa ti crtaš glavu kao šifonjer. Pa jest, iako naša glava nije kao cigla i nema ivice, ona je zaobljena skoro kao cilindar, a opet ako razmišljamo o njoj kao o trodimenzionalnom objektu, mi znamo da tu se nalaze leva, desna strana, prednja, zadnja i tako dalje. I mi jednostavno, definisanjem ovih ravni, mi znamo gde šta dolazi. Ja sad odmah znam da mogu da slobodno odsečem ovako ovaj gornji deo lobanje koji je ovde previše otišao, a pošto znamo da ova linija ovde koja deli lobanju na pola, gde će otprilike doći uvo, ja otprilike onda to ovako uradim. I sada imamo definiciju gde je nos, od te linije do brade, tu gde je polovina, otprilike doći će usta. I sada kada to znam, ja znam da u ovo udubljenje ovde treba da smestim oči, koje uvek crtam ovako loptasto. Zašto? Zato što su oči zapravo loptaste i samo očni kapci definišu oblik očiju. Znači, oči ja ne crtam nikada na ovaj način. Znate ono kako smo mi nekada crtali? Ne. Ja crtam ovako. I sad kad sam postavio ovo, ajde da sada, da bi čisto malo drugačije izgledalo, sad ću malo da se duvam i da crtam sa plavom olovkom. Zašto? Sada ću da potpuno definišem ovaj postavni deo koji će sada da dobije, možda, ovaj oblik. Ja sada počinjem da u stvari nalazim formu. Ja je više ne tražim. Crvena olovka je bila faza traženja, a ovo je nalaženje. I sada otprilike ovde napravim jedan trouglić kako ja stilizujem nos. I onda gađam na ovaj način odavde i dobijemo ovaj pis macanin nosić i naravno njena ustašca ću odmah ovde da finalizujem, tako da njene usne postanu jedna fiksirana, završena stvar i naravno malo ću da ovu bradu skratim, da ne bude ovako baš puno velika. Ovaj vrat dobit će jednu još korekciju, da ovde dođu ovi trapezoidni mišići, ovde će doći rame i ovde sada pada ključna kost, znači radim neke sada proporcionalne korekcije. Ovde su ovi tendoni, koji ne moraju da budu završeni u fazi tuša, ali ja volim da ih čisto definišem da znam gde padaju na ključnu kost. Vrlo interesantno, nekada crtam ovaj kostur kada mi je komplikovana poza, a nekada jednostavno samo naznačim neke stvari kao što su ključne kosti i to je otprilike sve. I naravna stvar, kada sam ovaj definisao prsa, idemo na finalizaciju očiju. Sada kada imam ovo rešeno kao kugle, ja znam da pis macanine okice imaju ovako jedan malo mačiji izraz. E sad tu ja počinjem da oči crtam uglasto, znate, i te oči koje se crtaju uglasto bit će zaobljene kasnije. Međutim, za sada ja volim da to bude urađeno na ovaj način. I znate šta sam ustanovio kod očiju? Ustanovio sam, na primer, ajde da uzmemo, vraćam se ponovo na crvenu olovku, ako su oči spreda, otprilike
u ovom obliku, je li tako? Kada se glava okrene, dolazi do jedne čudne deformacije, da ovako kao dve kapi počinju oči da izgledaju, vidite? Kada se glava okreće na onu stranu, kada rotira. I zbog toga ja strašno pazim da moje oči, pardon, oči junakinje koje crtam, prate tu određenu formu i ovu gornju konturu te kugle ja koristim da bi u stvari definisao njene gornje kapke. A ovaj ovdašnji deo tačno mi posluži da gornji deo arkade definiše kako joj rade obrvice, morske pijavice. I naravno, pošto ona ima ove mačije ušiće, oni izgledaju otprilike ovako. Tek kada uradim uši i kada sam postavio ove sve stvari kako ja mislim da treba da budu, ja tu sada prekidam više sa zavitlavanjem i krećem u glavnu stvar. Kosa. Pis Macanina frizurica ima ovaj karakterističan čuperak koji joj ovako pada tu kod nosića. Ima ovaj drugi čuperak koji ovako se uvija prema ovom uvencetu. I naravna stvar, ovdje crtam ovaj drugi deo koji, ja ne znam stvarno kako sam napravio ovu frizuru, mnogo je blesava, ali mi se sviđa zato što niko ne može da mi kaže da sam ovo ukrao od Modesty Blaze, od Akse, ne znam, od Crvene Sonje. Ovo je stvarno frizurica koju sam ja izmislio i mogu da kažem da sam skoro pa ponosan na to. Jel se ovo vidi? Evo, da vidite sada kako je to otprilike izgledalo sa svim korekcijama koje sam sada uneo, kada sam primetio da je vrat predugačak skratio, da je rame suviše nisko, podigao sam i tako dalje. Otprilike kada sam ovo uradio, ja mislim da mogu da, evo, sa ovom postavkom, kažem, posao je rešen, prelazim na grafitnu olovku. Grafitna olovka koju koristim je obična patentara. Moram da priznam da vrlo retko koristim ove sa tankim zrnom, međutim, ako i koristim, to je 0,9. Ne volim da koristim ovu pretanku 0,5, jer je stvarno kao da crtam sa iglom. Ja sam nekad bio, evo zna Zdravko, nisam mogao da živim bez 0,5 olovke. Stvarno, međutim, sada sam ustanovio da mi najviše odgovara ili ova obična patentara, znate, ili ova drvena olovka. A ova 0,9-ka je, eto tako za da može da posluži. I evo sada ću da vam otprilike pokažem kako izgleda moje finiširanje crteža u olovci. Ja se izvinjavam sada, ja znam da iza mene su moji drugari koji pričaju, imaju pametnija posla nego da gledaju ovo što crtam, ali ja se ipak osjećam kao da polažem jedan ispit ovdje pred Borom i pred Tonijem i pred Zdravkom. Prosto pomišljam sada kad budemo završili, krenemo u birtiju, a meni kaže Zdravko, kaže, tome te nisam naučio. To bi bilo, mislim, strašno. Jako je važno da ova kosa ima karakter. Ja sad ovo što radim, radim jako spontano, ali se trudim da ta kosa ima ne izgled nekog šlema koji je pao, znate, kao ono od plastike što imaju ove manekenske lutke, nego se trudim da dam neku živost. Ja sad recimo, pošto sam pokušavao da ukradem kosu od Alexa Raymonda, pokušavao sam da ukradem kosu od raznih crtača, ustanovio sam da to najbolje radi Al Williamson, znate. I onda kada su ga pitali kako on postiže da tako najbolje crta kosu, kaže, pojma nema. Samo, kaže, umočim četkicu, tuš, i krenem i šta ispadne. Kad su pitali Al Williamsona, kaže, vaši crteži izgledaju strašno lako, jer vi lako crtate? On kaže, o da, strašno lako, ali to traje samo jedan sat godišnje. Ostatak godine, kaže, ko čupanje zuba bez anestezije. Znači, čak i veliki crtači se muče. Ja neću da kažem da se ja sada sa ovim mučim, ali hoću da vam kažem da često ono što izgleda jako lako izvedeno, uopšte nije baš tako lako nacrtano, znate? I ovo sada što vam radim je jedan portret, pokušaj
da bude kao ovo što su radile moje kolege pre mene. Evo. Ovaj trougao koji sam nacrtao pomaže mi da znam kako izgleda ovaj nosić iz poluprofila. Ovde će doći nozdrva. Ja sam sada ovde potpuno rešio, tako reći, u trodimenzionalnoj pojavnosti. Ovde mogu da dodam ovaj deo nozdrve koji se vidi, ako se vidi. A može li da smo se zamisli kao kružić isto mesto? Pa može da se zamisli kao kružić, ali meni je eto jednostavno pao trougao na pamet i meni se to eto tako dopalo. Pošto ja u zadnje vreme crtam krugo mesto, dresimo trugo. Pa zavisi kako ko šta oseti. Evo recimo ako budemo crtali skeletalnu postavku, neko će možda crtati četvrtaste oblike za tu skeletalnu postavku, neko će raditi elipsoidne. Poenta je da to u stvari proizađe iz vas. Neko recimo vidi sve u trouglovima. Meni se recimo strašno svidjelo što je jedan animator rekao, kaže pazite, nemojte nikada crtate glavu što ćete početi kao jaje. Kaže glava ima oblik trzalice, znači zaobljenog trougla. Vrlo interesantno razmišljenje. Znači morate da priđete tome na način koji je vama razumljiv, ali takođe i rešiv. Jer... samo spredaja, a drugi oblici posled menja se skroz. Pa to sve zavisi u stvari kako taj oblik motamo, bilo misaono ili konkretno u prostoru. Jer cela ova stvar zapravo jeste razmišljanje u prostoru. I zato sam ja i crtao sa ovim svim mrežama i pretvaranjem glave u šifonjer, kako sam rekao, da bi ona sada u ovoj finalizaciji obrade olovkom postala zapravo taj linearan crtež, što svako od vas ima pravo da me pita, pa što si gubio vreme sa ovim što nisi odmah nacrtao tako? Ne znam. Ja ne umem da odmah to tako nacrtam, ja moram da idem u tri faze da bi došao do tog finalnog dela. I tek kada uradim sve te faze, koje nekada i radim stvarno sa tri olovke, a nekada uradim samo sa jednom, sve jedno, ali ja moram da prođem kroz tu fazu peglanja. I naravno sada ove oči koje sam crtao, kao što sam vam rekao malo pre, vrlo uglasto, ja ih zaobljavam na ovaj način i naravna stvar, one dobijaju jedan vrlo... Tako je lakše oku da vidi kao asimetriju kroz... I evo recimo ona sada dobija ovde jedan, rekao bih, čak može se reći topao pogled, za razliku od onog njenog uobičajenog, zavodljivog. Jer ovaj, moram da kažem da pismacana u stvari ispada da je jako neiskorišćena kao karakter. Zato što sve što ona u stvari traži u stripu, to je da, prostite, da sa bilo muškim, bilo ženskim partnerom se dobro provede u krevetu i to je otprilike jedan jako sužen ovaj dijapazon njenih karakteristika. To je otprilike kao sa nekim superherojima koji se samo mlate i ništa drugo ne rade, a nemaju neki drugi život. Ja zato volim jako priče koje prikazuju čak i te nesretnike sa nadljudskim očima kako imaju i neki drugi život, bilo u školi, bilo na radnom mestu ili u porodici ako je imaju i tako dalje. Jer jako je dosadno samo biti snažan, leteti okolo i mlatiti se, znate. Ili crtati savršeno kao Jovana Ukropina. To je stvarno, mislim, ovako baš interesantno kada neko ovaj se ovako malo muči i traži i tako dalje. E, na ovaj način sada možemo da kažemo da sam ja postigao, eto, figuru koja može već da bude tuširana, možda i ne mora, ali u svakom slučaju to je figura gde sada izbegavam da baš... Da? Ajde. Pošto mi je data sada poruka, ja mogu da otprilike, samo kažem i na kraju su se uzeli, otprilike to je to. Prema tome, ja ovaj crtež sada završavam, a mi znamo da je nedovršen, i želim da vam se zahvalim na vašoj pažnji, i otprilike, eto, to vam je, uz ove skice koje sam vam pokazao i uz ovu malu demonstraciju, način kako ja crtam. Hvala vam na pažnji, družimo se, volim da se izgledamo.
svega vas poštujem, a vi što ste došli samo na kraj, a niste gledali ono od početka što sam se grčio i mučio s ravnozbilom. E, i zato sve ove skice moje koje sam doneo, neće da vam.